A u bolnicu kako budu svi. Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je neke piva ostavili ovi sinoć ova dvoje ljubavnika, jebeni usta. Gdje su ostavili? Cijeli neke prosuli. I ti se ulepio? A jebeni materi, jebeni. Jebu ova staki, što nije poslao tablete za liječenje, ne tebi da je jebima materi. To je taki poslo mi. A to taki poslo medvede. Poslo im je kuću, ovo je kurac poslo. Jebem ti, žvalo ne žvalo ne. Tako ti uvažava. Ne mogu su još kumove, Miljane. Da. Čekaj, kaže da napušimo bilo. E i on se nervira kupalje. Ali jutro smo niče i ono. Čuo sam sve. Jer ne zbržim niču i jeko. Ko vo? Ne znam, ne mešam se ništa. Gledam sebe i gledam ako možu kroz šalu. I da ne reagujem na provokacije. Čutim, pravim se luna. Jel te diha Miki neko ovom reakciju? Niko. Niko, što ne znači da neće. A nije to dobro, mislim, to sam ja sam... Ne diram mi neko, znam to... Miki, da se svađaš, toliko skrećam s pecom i nešto. Koji ti je ovo reakciju? Najgore je svađati, najgore je svađati. Ja nisam se svađao s njim, ja sam krenuo da mi da objašnjao da kad ljudi da ono... I jedan mi sjebio da ono krenuo ono njoj, ne, ja kažem stani polako. I ko sam vidio bez ono, kako mošu pičku, ja njemu lepo, neće lepo. I ono kako, jebem ti mater, bio sam baš grub.